vreme. Koliko je časova? Sada je 2 časa. Sada je 8 časova. Podne je. Uveče je. Jutro je. Ponoć je. Vidimo se posle. Vidimo se sutra. Vidimo se sutra ujutro. Vidimo se posle podne. Vidimo se pre podne. Kasno je. Rano je. Idemo dalje je platforma za učenje srpskog jezika kao stranog jezika. Ona nudi knjige s tekstovima kao lektira specijalno prilagođena svakom jezičnom stepenu kao i dopunski materijal za učenje. Sve pisano latinicom i ćirilicom. Također, naša platforma nudi audio knjige i interaktivne elektronske knjige. Posetite naš sajt i saznajte više o našim knjigama uz pomoć probnih odlomaka za čitanje i slušanje. Na našem sajtu možete da pogledate i daljne videe i da tako više vežbate srpski.